Sumnjiva gravitacija. Teško je kad stalno sumnjaš u sva stopala, zažmurim i pričinjava mi se šta sam sve prevideo. Onda sam lak plen dezorijentaciji. Kao vojnik na mrtvoj straži zadužen da izbrojava glinene golubove, a nemam sna i grudi su mi kocka. Po pravilu rečenice, ako postoji volja i veština, može da stane sve i mnogo više nego što je potrebno, a u reč skoro ništa ili samo bol. Onda kada mi razum izneveri gravitacija, ja ne mogu tek tako da izvrnem naličje agonije, nego bih bežao u crno-bele vrtove gde me reči čuvaju kao ženu. Ličim na dečije vrbe, kad me razbesni, zašto se iščuđavam zlonamernim vihorima? Jer su mi cipele pune vazduha i odelo i glava, pa me lako poneti i izgubiti.